Može se digni kuka i motika. Ovo ne može se izdrži. Uopšte. Da ide narod vidi. Ko kupuje živode, ko ne kupuje. Zašta? Bez parica. Ima li izlaz? Ima izlaz ako se ovo parlamenta smakne s vlasti. Izbori novi znači? Novi. Treći nema. Šta mislite ako opet dođu isti ili slični? Ne, može da dođu. Onda je narod lud. Narod je budala. Narod je budala ako su dali istinu. Evo, crna vlast nije došla na... Ja sam 52. godište, ali crnju vlast nisam zapamtio. Kako vi živite? Pa kako, eto vidiš. Tu sam našao stan, mala penzija, 8.000, plaća suju, vodu, treba mi 20 dinara da kupim nešto da pojede. Nemam. A sutra prijam tu penziju. Da bi se uzamio nekoga, pa sutra mu vratim. Teško? Teško. Mnogo? Mnogo teško i premnogo. Samo lepo je što su stranke. Nego treba neko da se organizuje ne stranačka, pa od stranaka da postavi za predsjednika Srbije, za premijera kontrola svaki mjesec dana. Šta rade? Pa da se vidi gdje je taj novac, gdje ide, u koji budžet ide, da li imaju radnici para. Da li nemaju penzioneri da može da stavu kraj sa krajom, poljoprivredna 8.000, 2.000 dinara je 3.15 pšenica. Ovaj đubriv. A kan je i ladu i po. E, može sad se javiti da proizvede taj kukuruz i da naplati da bi preživeo. Gorivo opet skočilo. I ne može da se preživi, gospodine. Boga mi teško. Ne verujem da će da ima dugo. To će da prođe baš vrlo dugo. Teško je, pogotovo penzioneri mi stradamo, strašno. Male penzije, ne pitaj. Ne znam šta da kažem. Kako vi živite? Pa, kako živim? Sa 15.000 penzije, eto to. To živim. Jel uspete nekako da? Teško, vrlo teško. Čega se odričite? Čega se odričem? Pa, najviše se odričem od garderobe. Što ima to, staro nosim, eto to. Da bi za hranu izdržala. Jel bude za hranu? Pa teško i to i za hranu teško. Vrlo teško je, situacija je vrlo teška. Izlaza nema. Tu je samo sad kasno i štednja, kasno je sve, to je trebalo ranije da se uradi. Inače, sada sve je to kasno. Treba štediti, ali je to zakasnilo. Ko će da štedi? Ili ima, ili preostane nešto novce da se uštedi? Pa sad je kasno, sada nema. Nema šta da se štedi. Ovo što smo imali, mi smo potrošili. Ste vi u penziji? Sad sam dobio. Jel uspete da preživite od prvog do prvog? Teško, teško. Ne može samo za iskranu, a kamoli komunalije, šta ja znam. Garderobe, jasno. Garderobe i tako te. S obzirom da su već duga vremena teška prošla, ja mislim da će doći vreme. Neće brzo, ali doći će. Kriza će vjerovatno proći, a sada za koje vrijeme ne znamo. Što mislite da bi trebalo da se uradi, da bi smo što pre izašli iz te situacije? Pa ja mislim jednostavno rečeno da komplet naša država, odnosno naša vlada, treba pre svega da nađe kapaciteta da uposli ljude, da se krene sa radom. I ja mislim da je to jedini izlaz iz ove krize. Vi ste zaposleni? Ne, ja sam penzioner, mladi. Mladi penzioner, a kažete nam, jel uspete sa svojom penzijom? Ne, ni slučajno, da vam kažem, ni slučajno, to ne uspijem. Jako sam prisilno otišao u invalidsku penziju, to nije ni približno onome što sam ja mogao i što sam zarađivao. Ja živim jako lepo, ja sam navikla da živim bedno i jadno, a žao me za ove političare što oni neće imati po znakom navoda. Ima izlaza. U Srbiju ima izlaza da se oporezuju svi ovi bogataši i direktori, ministri, poslanici, sve to da se oporezuje, a sirotinju da ostave na stranu, da ne oporezuju sirotinju. I jake firme, imamo mi u Srbiju dosta jake firme i dobre firme koje može da izvuču Srbiju iz teške situacije. Mnogo šta. Toliko treba da se uradi što možda nećemo moći ni da postignemo.
Šta je to prvo što bi trebalo, po vašem mišljenju? Pa trebalo bi da se otvore radna mesta, da počne privreda da radi, da ima gde da se zapošljavaju, đacima da se olakša školovanje i tako. Kako vi živite, od penzije ili? Od penzije. Jel uspevate nekako? Pa nekako. Od meseca do meseca, dva puta primamo mesečno i tako. Jel se odričete nečega? Pa, mnogo čega. Šta je to čega se najčešće odričete? Kad je u pitanju garderoba? Pa garderoba, tako, to. Hrana? Hrana ne. Hrana koliko mogu kupim za hranu, a deca ima unučinje, pa... Vas pomažu, ali tako? Pa ja njima pomažem. Vi njima? Vi njima ne može, oni kad nemaju posao, kako će? Teško.